Poštovani gledaoci, ovo je vanredno snimanje. Sa nama je advokat Stevan Damjanović, advokat glavnog i odgovornog urednika magazina Tabloid Milovana Brkića, koji se nalazi u pritvoru, za koga je tužilaštvo traži dve godine zatvora, navodno za nasilno rušenje ustavnog poretka. Pitanje je onaj video snimak gde je Milovan Brkić, između ostalog, opsovao kraljicu majku Angelinu. Stevane, dobar dan. Šta se događa? Na početku pozovem, naravno, gledalce, podele emisiju, da ostave like, da pišu komentare slobodno. Zaista, najviše to znači za algoritam, kako bi drugi ljudi mogli ovo da vide. Pa ništa, dobar dan, pre svega vašim gledalcima i hvala na pozivu. Ja sam jutros bio u posetu kod Milovana Brkića u CZ-u. On je jutros stupio u štrajk glađu. On me je to obavestio da prenesem, da se ono danas nalazi u štrajk glađu, do dalje, on će štrajkovati do smrti. Naime, on, kako mi je informisao, njega već drugi niz godina maltretiraju predstavnici vlasti. Svi znamo za situaciju da je kum Aleksandra Vučića podneo nekoliko desetina tih sudskih postupaka pokrenuo protiv Milovana Brkića. Da bilo je ono do... Imali smo situaciju da je policija došla u magazin Tabloid da nosi stvari iz redakcije, da su javni izvršitelji plenili novac sa računa magazina Tabloid, da je Nikola Petrović pokušao i to učinio i odveo i u stečaj čak magazin Tabloid. Takođe imamo situaciju da pokrenuo i dosta krivičnih postupaka, što za krivično delo uvrede, što za neovlašćeno objavljivanje podataka i da smo mi imali situacije u petak, to jest u ponedeljak, da je Milovan Brkić doveden po tužbi Nikole Petrovića u Prvi osnovni sud, da je... I to lisicama vezan. Lisicama je bio vezan, doveden je na suđenje. U 67 godina. U 67 godina, da je tamo maltretiran, da se Nikola Petrović nije tu ni pojavio na tom suđenju, da je to bilo suđenje radi mirenja, gde je sudija već poslala ovaj snimak, poslala poziv Nikoli Petrovića da je tražila da on lično dođe, s obzirom da po zakonu prvo suđenje po privatnoj tužbi suđenje radi mirenja. S obzirom da on nije došao, a Milovan Brkić je doveden iz CZ-a, to suđenje je odloženo za 15. septembar i tada će biti nastavljeno suđenje u tom predmetu. Vidjet ćemo da će privatni tužilac tada se pojaviti. A da je tu doveden Milovan Brkić, baš po predlogu privatnog tužioca Nikole Petrovića, koji je obavestio sud, tako sudija nije ni znala da se on nalazi u pritvoru, nego je po njegovom predlogu on sud je obavešten i onda je sud doveo Milovana Brkića iz CZ-a i tu je maltretiran, iako on ima povišen krvni pritisak i šećer. Evo imam i tu lekarsku dokumentaciju koja nam govori šta sve on treba da se, na koji način da se hrani, što nema u centralnom zatvoru do sada, a od sada neće ni biti, s obzirom da je stupio u štrajk glađu, da on ima povišen šećer i krvni pritisak i slično, da mu je i šećer i krvni pritisak naglo iskočio usled ovih dešavanja, usled ovih okolnosti. Naime, mi smo imali situaciju od početka postupka, sudija za prethodni postupak Nikola Mikić je čak i u nekoliko neformalnih razgovora pričao da će Milovan Brkić tu biti 5-6 dana, da će biti pušten na slobodu, da neće više od 10 dana i tu neku informaciju, a sada na kraju on je evo 30 dana tamo u pritvoru, tužilaštvo je sad podnelo optužni predlog, mi taj optužni predlog još nismo dobili. Imamo samo... A su mediji dobili? Mediji su dobili, mi nismo. Mi nismo još ni okrivljeni jutros, ja sam bio kod njega, niti ja kao njegov branilac, niti drugi branilac, pošto je umeđu vremenu angažovan i advokat Vladimir Gajić i narodni poslanik u Skupštini koji će ga isto zajedno sa mnom se priključio odbrani i zajedno ćemo ga braniti u nastavku postupka. Niti on dobio, nego smo tek danas, kolega iz moje kancelarije otišao do Višeg suda u Beogradu i dobili smo taj nov broj predmeta i ime sudije koji će suditi u nastavku postupka. Neki su mediji pričali da se on branio ćutanjem. To nije istina, to nije istina. Evo imamo ovde zapisnik. Kako zna Milovana, zna da nije istina. Od njegovo saslušanje, nego smo imali tu situaciju da je, s obzirom da je traženo izuzeće tužioca, onda je prekinuto to njegovo saslušanje
I onda je tužilac u međuvremenu napisao predlog za određivanje pritvora. I u tom predlogu je napisao da se Milovan Brkić branio ćutanje. Međutim, mi imamo ovde zapisnik o saslušanju, vidimo, evo, ako imate... Evo, za vaše... Evo, približite samo. Da. Zapisnik o saslušanju. Da. Tu vidimo na 4-5 strane, on je iznosio odbranu. Čak nas je sve vreme taj tužiteljka Ljiljana Komnenović skraćivala kako bi on što sažetije... Evo i sam kaže što se tiče psovke, ja znam da je to nekulturno, ali ona je bila rezultat mog besa prema predsedniku Vučiću. Zašto on konstantno mene u javnim nastupima naziva kriminalcem i govori da ja njega reketiram. I da on to neće da plati. Pa sam tim povodom podneo tužbu za naknadu štete Trećem osnovnom sudu. Tražio je 1000 dinara za naknadu štete. Jeste, da, ja sam ga zastupao. Aleksandar Vučić se nikad nije pojavio u tom postupku. I tražio od Vučića da dokaže da ga je reketirao. Jeste, da. Ali kakve veze ima psovka? Da je to psovka, trebao da tuži Aleksandar Vučić po privatnoj tužbi. Ili ko je osjećen da je uvređen. To je krivično delo koje se goni po privatnoj tužbi. Ali ovo krivično delo iz člana 309, to spada... I kako on mogao njega da ubije, njega čuva 110 pripadnika jedinice Kobri? Pa ne može nikoga. Iza Milovana Brkića ne stoji niko. Nema on organizovanu vojsku, nema artiljeriju, nema obezbeđenje, nema nikoga. Sami znamo da se on vozi gradskim autobusom, da dolazi peške na posao, da kad ide na suđenje vozi se tramvajom, autobusom. Ali oni su isekli snimak novog gde on kaže da ima 67 godina, je teško bolestan i da nije u toj mogućnosti da uradi. Da, to je neko isekao snimak, tužilaštvo to nije ni pogledalo. Čak nam nije ni prezentovalo taj snimak koji postoji. Nije nam prezentovalo, s obzirom kažu da nemaju uopšte mehaničku mogućnost da to... Nisu imali našta da puste taj snimak. Tako da, faktički iznošena ta odbrana bez krucijalnog dokaza u kojoj nismo imali uvod. Čak ni taj isečeni snimak. A taj novi cel... I kako može da ponovi uopšte krivično delo? Pa kako da ponovi? Kako? Oni mu i ne stavljaju u predlogu tužilaštva, niti u kako se zove, u rešenju o pritvoru, ne postoji ni jedna osobita okolnost koja ukazuje da on može ponoviti krivično delo u nekom kratkom periodu. Oni nisu ukazali da on može u nekom kratkom periodu da ponovi krivično delo. Nisu, na primjer, da su napisali neke osobite okolnosti da on može na neki način, oni to uopšte nisu naveli. A to postoji uopšte ovo krivično delo? Pa to postoji duži niz godina, ali za samo krivično delo gonjeni su tek sad ove godine novinari. I sve su novinari gonjeni. Zlatanović, Brkić i sad ovaj treći, ne znam kako se... I sad je ovaj gonjen što je nosio lutku. Da, oni nemaju, sud nema sudsku praksu na osnovu čega da se pozove da vidi kako je suđen u nekim drugim sudskim postupcima. Nemaju sudsku praksu za to delo. Jeste videli za to, za tog čovjeka? Izvinite, sam malo što skrećem s teme, ali čovjek 30 dana zbog one lutke. Ja sam čuo to sad. Ja kako sam čuo, čovjek je umetnik. Da, ja sam čuo za to, ali ne znam sad šta mu se konkretno... A pogledajte šta su radili Makrona u Francuskom, postavljali su giljotine, pa nisu ljudi tako prolazili. Pa imali smo situaciju 90-ih, šta su Miloševiću isto radili. Isto su nosili svašta, pa nije bilo... Taj što je nosio je prepoznao viziju među vremenom. Nedavno sam video. A imali smo i za Zlatanovića, što je samo rekao, ko potpiše, njega ubiše, šta to ima... Kako pozivanje nasilnu promjenu ustavnog uređenja? Znači, Milovan sad stupio u štrajk glađu. Stupio danas u štrajk glađu. Taj štrajk će trajati, sad ne znam u kom periodu, vidjet ćemo šta će se ovde dešavati, s obzirom da je potignut taj optužni predlog, mi ga još nismo dobili, ko što sam rekao. Vidjet ćemo šta će sud odlučiti, s obzirom da sutra ističe tih 30 zakonskih dana od njegovog pritvora, to po prvobitnom rešenju, da će se dalje produžavati na još 30 ili će mu sud omogućiti da se brani sa slobode. Takođe, sud, ukoliko mu produži pritvor, mora u nekom hitnom roku da zakaže suđenje, da ga izvede pred suda, da opet sa iskaz, da bude saslušan i to ćemo vidjeti šta će se tu dešavati. Stevane, hvala vam na novim informacijama, hvala na izdvojenom vremenu, još jednom pozovem gledalce da podele, da lajkuju. Nadamo se da, ne mogu da kažem, nije dobro svakako, znam kako je zdravstveno stanje Milovana Brkića i svestan sam da njemu, koliko god to sad zvučalo čudno, njemu te 2 godine koliko traži tužila, što u njegovom slučaju može da bude doživotno. Jeste. Apelujem ja sve druge kolege novinare da stanu u odbranu Milovana Brkića, kao što smo stali u odbranu Dejana Zlatanovića. Hvala još jednom.